pomoć Bog i dobar dan od Srbije, svi Srbima gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Peto Zlatanović, a s nama je jedan od osnivača narodne inicijative Nema predaje Kosova Metohije i narodnih patrola, Damljan Knežević. Pomoć Bog, gospodine Kneževiću. Bog ti pomogao, Dejane, i svim slušalcima Srbin Info i srećan Vidovdan, braćo. Kako komentarišete da se danas baš na Vidovdan predsjednik Srbije sastao sa ambasadorom Sjedinjenih Američkih Država Kristofilom Hillom? Onako jako simbolično, pošto svi znamo, mi, mislim, svaki Srbin treba da zna šta znači Vidovdan. A Vidovdan datira dugo, dugo i vekovima i pre kosovske bitke kao jedan od najvažnijih praznika i dana u srpskom narodu. Ali od kosovske bitke koje je iscrtala dalji put srpskog stradalnog naroda koji po cenu stradanja nije hteo da prelazi u otomansku veru i da pristane na okupaciju, nego makar i okupiran da se bori, da se zna da je celo plemstvo izginulo na Kosovu polju, da sutra se ne bi turčili. Taj dan se pretvorio jedan epo junaštvu, epo stradanju, ali i nažalost i epo izdaji. Tako da uvek nam se sve vrti na Vidovdan i mnogi stvari dešavaju i vraćaju, i ta simbolika je jako bitna, pogotovo u strancima. Možemo vidjeti ratovima 90-ih, ovi poslednji ratovima, da su nas napadali baš na te datume. To što je Aleksandar Vučić, on kao predsednik Srbije, ja ga zovem kao predsednik Srpske napredne stranke, pozvao američkog ambasadora baš na današnji dan, da oni pričaju o eurointegracijama, da bi ga on podsjeća da mora da se uvedu sankcije Rusiji, da se osudi ruska vojna intervencija. Takođe, šta znači to kada su oni posvećeni tim eurointegracijama, gde se konstantno i Šolc kad je dolazio pominje da usklađivanje politike Evropske unije se uglavnom odnosilo prema nama sad u ovom trenutku na potpisivanje sankcija Rusiji i priznanju nezavisnog Kosova. Uvek je Vučić to radio, zanimljivo, baš i oni njegovi prethodnici na neke datume važne. Znam da je baš 2013. godine da su na Vidovdan pričali da nam prestoje teški pregovori, ali da Srbija mora nešto dobiti, da će se boriti kao lavovi. I šta smo dobili? Potpisali su taj Briselski sporazum i lično su oni odgovorni što je 40.000 Srba manje trenutno na Kosovu nego te 2013. godine. I baš na današnji dan da on kao predsednik države pozove američkog ambasadora, onako podsjeća kao, pošto su nam Amerikanci okupirali našu teritoriju, južnosrpsku teritoriju, pa i vojno, generalno su okupirali skoro celu zemlju, ekonomski, medijski, na neki način oni i dobar deo zemalja Evropske unije, ali vojno, američka vojska najzastupljenija na Kosovu i Metohiji, imaju bazu Bonstil. Tako se i spregovaralo sa Turcima, tih pet vekova ropstva. Pa eto, oni pokazuju, kao što je i Šolc pokazao kada je dolazio, tu neku okupatorsku nameru i gde treba Vučiću da očita lekciju. A Vučić ga sam poziva da mu on baš na današnji dan očitava lekcije. Ne znam, mislim da je to katastrofa, da je bolje da je otišao u crkvu, bar za njega marketinški, ali i bolje što nije, da mi svi, da svi ljudi unapred vide ko je i šta je Aleksandar Vučić i cela njihova vlast. Oni su očigledno ucenjeni, šta bi oni želeli, ne bi želeli, šta pokušavaju da vagaju, to mi ne znamo, ali od tog vaganja smo dobili da ima 40.000 Srba manje na Kosovu i Metohiji, kako su oni vagali i pokušavali nešto da dobiju za ovaj narod. Niti su oni sposobni da vagaju, a niti su dovoljno oni časni da budu tu gde jesu. Katastrofa. Šta da kažem? Zašto nije pozvao ruskog ambasadora? Zašto nije pozvao nekog iz crkve? To ostaje nejasno. Zašto na današnji dan baš da... Eto, za njega je to ništa drugo nego novi radni dan. E pa nije tako. Ovo je simbolika. Očigledno da ga je neko savjetovo ili je bio pritisnut. Svi znamo ko su savjetnici Aleksandra Vučića. Prvenstveno taj Beba Popović i Tony Blair i cele te ekipe globalističke. Očigledno da nam se nešto novo sprema. Nedavno je potpisan i sporazum između srpske strane separatista u Prištini, gde smo mi predali svoju elektrodistribuciju, ceo sistem.
elektrokosmet Albancima koji su se odmah ujedinili sa Albanijom. Kako komentarišete to i kakav je stav vašeg udruženja, da li treba poštovati takve odluke? Mislim, pitanje da li treba poštovati takve odluke, to sve treba poništiti jednog dana kada se, da će Bog promeni ova vlast i promeni dobar deo sistema. Međutim, šta bi mi trebali da radimo, to je sada veći problem. Na današnji dan kada treba da se veselimo, zato što je video dan, ali onako ponizno i u tišini da odemo na Kosovo i Metohije, mene dušo boli što opet nisam sa svojim narodom dole. Od 2016. nisam bio na Vidovdan u Gračanici. Prosto opet mi ove godine iz nekih krugova savjetovano da ne idem dole, da mogu da imam ozbiljne probleme. Braća su otišli, Bogu hvala, u tišini kako i treba da se ide na današnji dan. Pozdravljam sve Srbe koji su otišli i jako je bitno to što je Gazimestan danas pun. Opet se šalje snažna poruka da se mi nismo predali, koliko god da nas gaze i koliko god da nas ugnjetavaju i koliko god da nemamo podršku od onih koji bi trebali da nam daju podršku, mislim na državne organe. Bitno je da se ne predajemo, pogotovo mladi ljudi da se ne predaju. Velika stvar što je danas na Gazimestanu nekoliko hiljada ljudi, pogotovo mladih ljudi. Ali definitivno da dolaze neke karte koje moraju da se odigraju u narednom periodu. Albanci s Kosova igraju kartu po kartu, mislim da imaju mnogo jače savjetnike nego mi, ljudi koje pričamo direktno na deo globalističkih agendi sa zapada. Mi u ovom trenutku Rusija ima ogromne probleme, Kina se tu neće nešto puno mešati, ali mi samo da se uzdamo u što bržu realizaciju ruske ove vojne intervencije i da dođu što dalje, da nam se što više približe, iskreno. Jer bez toga mi smo u problemu u narednom periodu, pogotovo što se tiče Kosova i Metohije. Jer nam prestoji definitivno okončanje svega toga. Ja lično smatram da je ovo poslednji mandat Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića. I oni će ga ozbiljno pritisnuti da on izvrši ta obećanja koje je dao, i da li će to biti priznanje ili davanje Kosova, da će biti davanje Kosova u status članice u Ujedinjenim nacijama. Vidimo da su sada oni odigrali na tu kartu da ako ne mogu uopšte da dobiju status u Ujedinjenim nacijama, da gledaju da se pripoje Albaniji, tako nešto se napravi prvo neki savez, Unija, da i oni hoće u otvoreni Balkan. Eto, i taj otvoreni Balkan može da bude ozbiljan mamac za to zagubljanje Kosova i Metohije. U svakom slučaju, ljudi koji trenutno su na vlasti ne rade dobar posao, ne da ne rade dobar posao, nego su izdajnici. I ovim činom što je Aleksandar Vučić baš na današnji dan baš američkog ambasadora primio, je još jedan od malih dokaza za to. A veći dokazi su to što se ćuti i ne rade, ne vuku konkretni potezi na to kada se ukine granica između državne granice Republike Srbije, koja je na Paštriku i Košarama, i Albanije. I jeste da nisu trenutno u našim rukama, ali mislim da može drugačije da se reaguje i da treba i mora drugačije da se reaguje. Slede nam teška vremena. Iskreno, bez pomoći braća iz Rusije, teško da možemo da se izborimo s ovim. Tako da se molimo Bogu da se gore što pre završe sukobi i da Rusija što dalje postavi svoje zastave. To je neko moje mišljenje. Ja zaista, jer kako sam krenuo da se bavim javnim radom, nisam toliki Rusofil koliko sam prvenstveno Srbin. Vremenom ja sam im postao sve bliži i bliži, prvenstveno što imamo prijatelja tamo. I da pozdravimo Andreja Radionova, koji je, pored, kao što su momci iz Rida, sam Petarburga otišao na front, eto Andrej, koga svi poznaju, je bio toliko puta u tvojim emisijama i nas je ugostio, je trenutno na frontu, stigo je sa Krima u Ukrajinu, današnju Ukrajinu, i zaista sam uveren da je ova vojna intervencija promenila neke stvari na mapi sveta i da će samo nama ići u prilog. Tako da u ovom trenutku da se uzdamo u njih, pa dokle stignu. A mi da uradimo šta je do nas. Do nas je da danas bude Gazimestan pun, Bogu hvala, mnogi ljudi su to tako shvatili i otišli su dole, a za dalje vidjet ćemo.
kakve pritiske treba da šaljemo političkom vrhu i kako mi treba se ponašamo, mi ćemo raditi što god je do nas, ali ne mogu ljudi samo da očekuju od nas i da sede iza zatvorenih ekrana i da komentarišu i da se raduju u nekim uspjesima i da se razočaraju ako nešto ne ide onako kako su oni zamislili, nego je vreme da svako ustane i da kaže da li uradio, da se pogleda ogledalo i da uradi što god je do njega. Hvala vam, gospodine Kneževiću, što ste još jedan put dali izjavu za naš medij. I neka to bude moja poruka za Vidovdan, braćo i sestre, zapitajte se da li ste uradili dovoljno i šta još možete da uradite pored svojih privatnih života. Naravno, treba svako se bavi svojim privatnim životom, jer neko ko nije ostvaren, definitivno ne može da uradi mnogo. Bar ne na tom nekom društvenom planu. Sem ako ne žele da bude neko ko Gavrilo Princip, a svi bi volili da se pojavi novi Gavrilo Princip, a da to ne bude njegov brat ili da ne sestra, neko blizak ili da ne bude obično. Ne može tako, braći i sestre, nego ajde da se pokrenemo od Vidovdana pa do Đurđevdana da uradimo nešto. Slažem se. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info, s nama je bio Damljan Knežević, za Narod za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav!